Ćao drugari! Danas snimamo novi vlog. Vozimo na autoputu, mrak je, ne mogu ništa da vam pokažem. Idemo na rođendan kod drugarica. Ja inače nije mi se išlo na rođendan, ali iskreno odlučio sam, htio malo da odmoram, a druga stvar, htio sam da slavim monetizacija! Stigla je! Sada denge sad počeli su na YouTube-u. Meni čak i su dali mnogo brzo. Znači meni su poslali u sredu uveče da, kako se zove, da ja mogu da budem partner na YouTube-u. S obzirom što imam 800 subscribera, treba 1000. Ne znam iz kog razloga su mi dali to rano. A kako se zove, i onda baš sam srećan. I baš, zamislite, oni meni uzima se zahtev od 2 do 3 nedjelje, meni su ga dali za jedan dan. Znači sutradan odmah su odgovorili i ja sam aplicirao i stavio sam bank account i počelo da mi broji. Pazi, ja zaražujem dobro, ali meni YouTube mnogo znači. Taj novi, kako se zove, nova zarada, čak i da je dolar, $1, $2, $3, da je smešni se view, ali baš sam srećen, to meni znači da sam ja u jako kratko vreme, znači skoro za 20 dana sam dobio monetizacija. Zamisli, to nije baš lako monetizacija, zato što tebi treba 4000 sata, a tebi 1000 subscribera. I to je na početku jako teško, mislim, posle toga tebi onako bude bolje. Ima ljudi koji stalno mi piše komentari, hvala vama, to je zahvaljujući vama. Skoro oko 200 ljudi koji me stalno prati, stalno gledaju. Hvala vama svima. Imperija, institucija će da počne od vas. Sad sljedeće planovi, ja putujem 29. Neću da vam kažem gde, ali kako se zove, putujem, bit će puno vlogova, bit ću odsutan 2 nedjelje. Sad naredne 10 dana se organizujem malo shoppinga, se organizujem za posao, ko će da preuzme umjesto mene. Ljudi, ja nisam vama pričao sada puno stvari, ja ću da vam pričam malo o moj planovi, šta će to da bude. Znači, taj kanal Svetski čovjek je iskreno, kad sam ga ja napravio, ja sam napravio sa namjerom putovanje, razumiješ? Znači ja ću da zaobiđem cijeli svijet, zovem se Svetski čovjek koji će cijeli svijet zaobiđi. On neće da ga obiđe, on će da ga zaobiđe. Koja je razlika između zaobiđi i obiđi? Koja je razlika? Šta da kažem, idem da obiđem cijeli svijet. Idem da obilazim cijeli svijet. Ja to planiram bukvalno, znači 7 godina. Nije lako, razumiješ, to da radiš. Ti imaš resursa od toga, znači mora gengi, razumiješ, za to. Ne, sad ću da vam ispričam moj plan generalno, a zato sam planirao tako dugo, zato što ti prvo moraš da radiš, a da štekaš lova. I ja sad, na primjer, ako batalim moj posao, šta će to da se desi? Na primjer, imam para za, na primjer, 6 mjeseci putovanja da trošim bez zarada. Šta će to da se desi? Ti potrošiš te pare i ti si od snimanja nisi zaradio nikakav dinar, razumijete, pokrenuo, tebe treba vremena, makar par mjeseci da bi ti imao, trošiš, zaradiš i od toga živiš i imaš ti kao taj život koji hoćeš. Ali ako ja batalim posao, ja sam te kontakti, radio sam na te kontakti mnogo dugo. Ako ja idem, na primjer, meni nema 6 mjeseci, ja se vratim, ja sam izgubio sve kontakti, te ljudi nema, ja moram da radim sam početak, ti ne možeš, pa da radiš, pa skupljaš kontakte, pa da zaradiš, pa pa ne može, onda zgubiš želju, pa onda imaš 100 godina, pa si deda, pa ne možeš da, kako se zove, da putuješ, ne može. Ako ja krenem na put, ja se ne vratim, sila fini, to je kraj. Ne možeš da se vratiš. Znači kad krenem moram do kraja da to ime. Znači ja kad odlučim da batalio sam kraj. Ispričat ću vam u mom planu još u nekom drugom prilikama.
Ali da znate šta ja sad planiram, bit će puno putovanje. Mi dok idemo na put, idemo na rođendan, pa malo časkamo sa vama. Imamo dve teme. Prva tema je da Pero i ja ispričamo kakva je bila prva seksualna iskustva, a kako se zove, i druga tema, koji su 5 glupe verovanje koji si verovao kad si bio mali. Ja, ne, i onda ne, igramo, da, papir, makaze, da, Znači imaš papir, da, kamer, makaze. da, čekaj. Papir, kamer, makaze, makaze, pobedio sam! Taj svjetski čak, bre! Čutimo, a? Sada on će prvi da nam ispriča prva seksualna iskustva. Sad prvo pitanje, koliko si imao godinu? Da sam imao 17 ili 18, bila je granica. Mislim da sam napunio 18 godina. Bio si napunio 18 godina? Da. Pazi, ovdje u Srbiji to je... Da. Da, današnje vreme je iskreno, realno, da, bio on već je... Mislim da klinci sad izgube nevino, bukvalno sa... Na 14 godina. Dobro da je bilo kratko. Čekaj, da li ti bilo pre toga neki pokušaj? Ne. Nije bilo pokušaj? Imao sam sreće da sam spavao sa devojkom koja je imala iskustva. Znači spavao si... Nije bilo prvi put. Da, znači nju nije bio prvi put, a tebi je bio prvi put. I šta onda, da li si ti ta večer si isplanirao, da li ti ona ispričala kao bit će ono, spremaj se i ponosi kondom ili šta? Pre nego što smo spavali, bilo je tu igre na različite načine. Bilo je tu igre na različite načine. Da ne bi sad bio prost. Dobro. Igrali smo se na neke druge načine. Da. Ali taj prvi put, ne znam da smo se dogovarali, da ti kažem, ne mogu da se setim, ali se samo sećam da je bilo prekratko i... Koliko kratko? I znam da me je voljela čim je ostala sa mnom posle toga. Da. Tako da. Znači bio si ukusan. Bio sam ukusan, bio sam sladak. Da, bio si sladak. Samo se sećam da sam devojci izlizao čelo. Da. Kako sam se bio napalio, kad bi tako mogu da kažem. Šta, kako planirao i onda si bili zajedno sami u prostor i šta ti ona rekla, pošto je ona iskusna, rekla ti dođi da gledamo neki film ili i šta ti je rekla kao? Da, gledali smo, čak se sećam koji su film gledali. Da? Gledali smo onaj, mislim da se tako zove, onaj Sausage Party. Da? Znaš onaj film, to je crtanje zapravo, s onim viršlom. Sa 18 godina ste gledali crtani film. Brate. Jebi ga. Šta je ovo, da? Ali to je bio onaj perverzni film, znaš. Dobro. S onim kobasicama i onim lebićima. Svakako je crtani film, ne možeš da se opravdavaš, brate. Gledao si sa 18 godina crtani film. Pazi, mi smo krenuli da ga gledamo, taj film nikad nije odgledan. Da? Radili smo nešto pametnije. Da, pametnije ste radili film, od filma nešto. I šta je ona tebe, ti si kao, gledamo crtači, hajde da se zagrljamo. I šta, ti si kao najavio svakog poteza ili si stavio, na primjer, ruka na noge pa se stresilo. I šta, kako to izgledalo kao... Baš ulaziš u detalje. Ne, mora, Kako ću da te zajebam kad ti kreneš? Da, kad ja krenem, brate. Ništa, samo se sećam da je tada nosila protezu. Protezu? Da, i bilo je... Ja mrzim protezu. Bilo je tu svega i ja sam se uplašio da ga ne izgrebe, da ga ne oseče. Jel? Protezu. Znači, odmah iz prvog krenulo sladoled, brate, ono. Krenulo, kak se zove... Jebate, zamisli. Pa naravno glupane pa će da bi izgrepela. Ja sam imao protezu i mnogo očajno imati protezu. Zapravo, da. Manje, zapravo, uopšte me nije izgrebala. Gledam. Uopšte me nije izgrebala niti oštetila. Da. Realno nisi nam ispričao dovoljno detalje. Uglavnom, bilo je jako smešno, jako kratko. Da, čekaj, da li si uspio da ga ono isprve ili kao spustio te se više puta, je se uplašio? Nije mi se spustio. Nije te se spustio? Ne.
Znači odmah si ga ubacio. Nije mi se istopio sladoled. Da, nije, da. Kasnije je bio problem, ali mi sad ne pričamo o drugim iskustvima. Nije kao da ih je bilo puno. Pazite, ok, ajde sad dosta tvoje iskustva. Aj sad ti sad pričaj o moje tvojim iskustva, sladoledima i lizanjima. Da, nije, iskreno, moje prva iskustva, tada sam bio neven, a ona je isto bila nevena. Nevena. Ja sam nevena, ona je nevena bila. A kako se zove, i tad je bila mlađa od mene godinu dana. Ja sam imao 20 godina, znači sad imam 29. I kako se zove, pazite, ja kad sam došao u Srbije... Čekaj, sa koliko si ti godina prvi put? Ja sam, kako se bio, 20 godina, a ona bila je 19. Sa 20 godina? Pa ti si... Da. Pazi, mislim... Bolje od mene, brate, a? Da, a ja sam... Ne, ti si... Ja sam gore od tebe. A nije, da? bolji si. Duže si se sačuvao, brate. Pa nisam se sačuvao, nego nisam našao, brate, ono... Crpkinju prvo. Srpkinju, znači ja sam, prva ljubav je bila Srpkinja. On je našu devojku prvo. Da. Ljudi Srpkinje, ja sam Srpkinju, bila mi prva ljubav, bila sa njom skoro oko 3-4 godine, znači 3,5, bila tu neki raskida. Na početku, kako se zove, na početku je, ona je tamo kao, došli pleje sa njom, ja ne znam da pričam srpski, bukvalno ona mi objašnjava stvar 100 puta. Da, i onda došla kod mene, prvi put, ja se uplašio, uplašio sam se, nisam mogao, znači uvijek mi se spustilo. Ja kao na foru, ajde dođe kod mene da gledamo film, znaš. Ne sjećam se naravno koji film, ja samo otvorim i ono kao, gledamo film, kupili smo kokice. Znači vi ste gledali film, vi niste gledali crno. Ma kakav film, mi gledali mu 15 minuta, mi počeli ovo ono, znaš, klasika, bukvalno, to je klasična priča. Dobro, i kako je to svaki išlo, ono čekaj, ste si prvo mazili? Da, ne, prvi dan je prvi dan... Je ona lizala sladoled ili... Nije bilo. Ona je jela kašičicu. Nije bilo od toga ništa, nisam ni ja lizao ništa, kako se zove je... Da, i ja kao prvo dan je bio kao uplašio, nisam mogao. Ja rekao, šta je ovo, ja sam pokvaren, brate, ja se uplašio. Ovo je bukvalno, znaš, kad dođeš ono, i onda samo bukvalno razmišljaš ti o tome, i onda bude baš loše, ispusti se i ne možeš. I brate, na kraju kao ona otišla, ja rekao, stvarno zvini, kao ono tu rekla, nema veze. Ja nisam očekivao reakciju to od nje, znaš, nisam očekivao da će biti takva reakcija od nje i da, kako se zove, i da će biti kao lagana, kao ma ne, kao bit će sve ok sljedeći put, ja kao ok, ja rekao, kako znaš, kao, jel imaš iskustvo, kaže pa nemam. A čekaj, to sam zaboravio da te pitam, jel ona bila nevina? Bila je nevena, da. Ne nevena, nego nevina. Nevena. Zvala se nevena? Nije, zvala se drugo ime, ali bila nevena. Nevina. I kako se zove i onda drugi put sam uspio i naravno bio sam, upustio sam se i to i brate bilo je top i onda smo krenuli jedna avantura, 4 godine. 4 godine ste bili zajedno? Da, 4 godine smo bili zajedno. Ona je bila bolje od mene što se tiče veza, što je htjela, bila baš se zaljubila, na početku nije htjela, posle toga plakanje i onda na kraju bilo joj teško, preselila se ona u drugu državu, ja sam ostao ovdje. 5 stvari sam verovao kad sam bio mali. Prva stvar sam verovao, koja je najglupija realno i ne znam kako sam ja verovao kad sam bio mali, je, brate, da je oblak je tvrd, a možeš i na njega da staniš. Znači možeš ti da njega, na primjer, da ono kao stojiš. Stojiš na oblaku? Da, stojiš na oblaku. Si hteo nekad da se popneš na oblak kad si bio? Da, tad mi je bio kao maštanje, zamisli tamo, brate, ono fazon, nešto ono, skočim iz aviona i tamo ono padnem i ja padnem na oblak i tamo ono zaglavim i niko ne zna gdje sam. A? I niko ne zna gdje si. I niko ne zna gdje sam i kao... A šta bi radio na oblaku? On je bi radio, ne znam, ja bi se usrao fazon.
da ja kao nema niko, ne bi znali gdje si ti ljudi, znaš, ne bi ti našli ljudi, razumiješ. Pa iskreno, realno, to je najglupija stvar. Sad kad budem vam pričao još neke stvari, vi kažete, pišite u komentare koja je najglupija stvar, realno. Da, šta ste vi mislili i šta ste vi mislili kad ste bili mali, glupa stvar isto. Realno, ja sam mislio isto kad sam bio mali, mi imamo tamo, kako se zove, imali smo neku supa koja se pravi, ima oblik kao pirinač, ali i oblik kao jezik od vrapca, znači isti jezik vrapca, ovako oblik, znaš, kojega sipaš ono kao supa. Supa se u stvari zvala. Supa se zvala tako, ono... Kao jezik vrapca. Ja, i onda kao to jedem i kaže, pitaju meni kao, hoćeš da jedeš supa vrapca? Ja kao, hoću. A ja, brate, sve vreme se stripovao kad sam bio mali, da je, brate, te stvarno su jezik od vrapca, razumiješ, da su stvarno... Da su stvarno uzeli vrabac i sekli mu jezik i stavili to ga u supi. Ja krenuo da brojim, jedan vrabac, drugi vrabac, treći vrabac, ja toliko vrapca sam ja. Sad, treća stvar po redu, sam verovao kad sam bio mali, su mene plašili kao da ne idem daleko. To je Keva stalno mi plašila kao da ne idem daleko od kući. Ima jedna žena, kako se zove u Srbiji, Baba Roza? Baba Roga, da ima Baba Roga koji je sa jedno oko i jedna noga i sa štapom koji će da dođe i da mene kao kidnapuje. I ja sam se plašio tada mrak. I nisam htio da spavam u mraku, nisam htio da spavam sam kad sam bio mali. I da, plašio sam Baba Roga, znači tad su mi tamo Baba Roga su uvijek Znači Baba Roga ne postoji samo u Srbiji, ima i tamo, i to se zove Baba Roza. Samo, pa nisam znao. Mnogo dosta gluposti sam verovao kad sam bio mali, ali kažem, najglupije stvari koje stvarno ne može neko da vjeruje, kako se zove. Evo, kaže mi on, Petar, Vero, na primjer, njegova drugarica verovala, o čemu je verovala? Moja drugarica je verovala da zapravo da je vrabac golub koji još nije porastao. Da. Tako da ima nas raznih stvari. Ali dobro, to je logično, može svako dete to da pomisli. Da, vrabac baš liči na goluba. Brate, realno mislim, znaš brate, vrabac, ptica leti, ti, otkud ti znaš mali, brate, razumiješ, ne mora da znači da se uči u školi, možda razumiješ kao da smo učili svi isto u školi. Da, prav kad poraste bude stršljiv. Pa realno, možda sam u neko vrijeme, ja sam puno verovatno stvari verovao, ali te zaboravljam, razumiješ, mislim, zavisi od težina, razumiješ, možda ja sam verovao isto da je vrabac golub. Da. Kako si mislio da dolaze bebe na svijet? Da, znači ja kao svako dete mislio, uvijek sam čuo da je kao dete, zašto ovo nema deca, a zašto ima deca? Pa ovo zato što Bog ga dao, Bog mu dao dete, Bog mu dao djeca. Da si ti zamišljao neki čile sa brkovima siđe i donesti dete? Ne, ja sam mislio da je kao Bog uzme ovako, odluči, kaže ova žena stavit ćemo dete u nju, razumiješ? I onda zatrudni. I onda kaže, vidiš, kao Bog je dao. Ja sve vrijeme, brate, do 7 godina sam mislio da je Bog dođe i stavi beba u nju, razumiješ? Vidi, nema na deca, razumiješ, evo te. Pazi, da, nije baš ja sam bio mnogo nemet, brate. Ne stavi baš dete, ali stavi nešto u nju, svakako. A? Ne, sad ja bi išao tamo, brate, kao fazu, ne, ja sam Bog, kao. Znači, ja stavljam deca o vama, kao. A šta sam ja verovao? Da. Zapravo nisam verovao, nego meni to Ćale tako objasnio. Da. Ako sam ja bio, mislim i sad sam klepal, sad duše malo manje, a kad sam bio mali, baš sam bio klepal. I mene to nerviralo što sam ja tako klepal. Htio sam i da se operišem par puta, bla bla bla. Nisam mogao zbog astme, da skratim priču. I uglavnom, ja sam znao da tata pravi decu mami. Ja sam pravi kako to ide, ja ne znam. Da, sam znao detalje. Čuo, a ja nisam čuo, imali smo kuću od 30 sprata. Slušaj ovo, i ja sam jedan dan došao kod Ćaleta i rekao mu, Ćale, što si ti mene napravio ovako,
klempavo. I kako si me ti napravio? I onda on, onako čovjek, bio se, kako šta će da mi kaže. Kaže, znaš ti sine, tata ima posebnu jednu olovku. I onda on uzme, Olovku? I uzme, i tata uzme olovku i nacrta mami na stomaku kako ćeš ti da izgledaš i ti tako izađe. I onda sam ja bio stalno ljut na njega, što si me tako nacrtao klempavo? Da. Što mi nisi nacrtao normalno? I tako, i onda sam ga zezo da ne zna da crta i... Da. I mislio sam da sam ružan zato što tata ne zna da crta. Eto. Nije ružan, ne znam, svaka riba njega juri, a on mi kaže ružan. Kakav bre ružan?